voliš kada ovako neočekivano dođe lep decembarski dan? Znači kako ja kažem, nema lošeg vremena, samo loše garderobe. Mi smo ovdje stalno i u decembru i ovako kad je prošli dan u decembru, a i kada su neki lošiji dani, samo se lepo obučemo, sreća blizu stanujemo, tako da divan dan. Za uživanje treba iskoristiti. Došao sam malo da prošetam, da iskoristim ovaj lep decembarski dan ovdje na Adi. A gde ste se uputili? Na pić i da jedem. A hoćete ceo dan ostati ovdje na Adi? Pa do 3, dok ne zaće sunce. Ali biste očekivali da će bude oko lep danas dan? Da, i ostalo. U svakom slučaju je lepo što je ovakav dan, ali da sam očekivala nisam. Naravno, decembar je više kao sneg, ali očekujemo ga, je li tako? Kako je vreme u Australiji? Pa sad je još bolje nego ovdje. Leto je. Ali dobro, već se gađamo sa klimom, tako, a? Dobro, Promenilo se, 2 leta je. Welcome to the Serbia. Niste očekivali ovako lep dan u decembru? Nismo, ali nadamo se da će potrajati.